da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja, na zemlji kao na nebu, na zemlji kao na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas, hleb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, i oprosti nam dugove naše, kao što mi oprostamo dužnicima svojim, kao što mi oprostamo dužnicima svojim, i ne uvede mi u iskušenje, i ne uvede mi u iskušenje, no izbavi nas od zloga, no izbavi nas od zloga, i ne uvede mi u iskušenje, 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 i ne uvede mi u iskušenje,